za početak ćemo uvek i svaku tortu uradit ćemo jedan tanak sloj, takozvani crumb coat, ili ono što zadržava ukoliko postoje neke mrvice koje će zaštititi od toga da se to vidi na dekoraciji. Znači jedan vrlo tanak i gladak sloj crumb coata gde ćemo je poravnati sa svih strana. Ukoliko možete da priuštite, a želite da dekorišete torte, ovaj jedan okrugli stalak koji se okreće vam toplo preporučujem, zato što on jako puno znači prilikom dekoracije torti. I sada prelazimo na ovaj deo. Znači uzimamo ovako vrlo malo sa svake strane da zatvorimo ivice. I tako ćemo je obložiti celu, ali onako samo ovlaš, znači ništa precizno. Ovako se radi i kada radimo bilo koju boju, da li je u pitanju čokoladni ganaš, bijela čokolada ili bilo koja vrsta buttercreama. Znači uvek prvo zatvaramo sve ivice da prosto ona dobije svoj oblik, da se svuda gde ima kore, znači da ne dođu te mrvice kasnije u kontakt sa našom tortom. Ovde ćemo dodati još malo. I na ovaj način, eto, ove dekoracije kod kuće, možete da uradite tortu i kod kuće da izgleda sasvim lepo, a sa nekim prosto minimalnim trudom. Posle ovog prvog sloja ćemo je staviti u frižider. Uvek ide u frižider kako bi se on stegao, kako bi ona fino imala ovu osnovu. I onda kada je držimo u frižideru nekih pola sata, idemo na drugi sloj. I sada kada nam se ovaj crumb coat malo stegao, dodajemo drugi sloj ganaša i razmazujemo. I ovako jedna mala špatula će vam dobro doći prilikom ove dekoracije, kako biste je najglađe uradili. I spuštamo se ka ivicama. Naravno, dodajemo ukoliko nam je potrebno i sada ću vam pokazati poslednji i glavni trik kako da vam torta izgleda glatko i lepo. Znači, kada ga rasporedimo sa svih strana, kao što smo sada, uzimamo ovako jednu metalnu špatulu koja je predviđena baš za dekoraciju torti i okrećemo. Ovo radimo nekoliko puta dok je u potpunosti ne izravnamo, a ukoliko imate problem sa poravnavanjem na ovaj način, onda slobodno možete da ubacite ovo u jednu činiju sa toplom vodom i na taj način će mnogo sve ići lakše i lepše. Opet poravnamo ivice. Vrlo je bitno da se ivice dobro poravnaju i da su oštre kako bi imali taj profesionalni izgled torte. I sada ćemo još malo. Ovo je nešto što traje, ali moram da napomenem da ja u cijelom ovom procesu stvarno uživam. Ukoliko ima neka rupa, onda je ponovo popunimo kako bi sve bilo perfektno glatko. Naravno, tortu ćemo kasnije prebaciti i na stalak. I sada radimo još jedanput. Znači, držimo ravno i okrećemo.
Sada ćemo ovu tortu da prebacimo na stalak. U to će nam pomoći takođe ova špatula sa kojom smo je zagladili, kako bismo mogli da je dekorišemo. Opet ćemo je samo još jedan put ovako dobro zagladiti, čisto ukoliko smo neke ivice tokom prebacivanja oštetili. Vidite kao što su ovde. Sada je naša torta spremna za dekoraciju. Za čokoladnu dekoraciju ja ću koristiti isti ovaj čokoladni ganaš s kojim sam i obložila tortu, kako bih napravila drip. A vi možete naravno i da napravite poseban, tako što ćete takođe po istoj toj razmeri, ukoliko pravite sa tamnom čokoladom, pravite pola-pola, a ukoliko pravite sa mlečnom čokoladom, onda ćete staviti na 100 grama čokolade 30 ml slatke pavlake. Ovo ćemo samo da prelijemo vrlo kratko sa vrućom vodom, kako bi se on otopio i kako bi mogli da baratamo sa njim, ali ne i previše topao. Znači, bukvalno par sekundi i to je to. Igrajte se i sa bojama. Ja ću samo da odsečem ovako vrlo mali delić sa vrha kese i krećemo. Sada ćemo ovaj ostatak da stavimo na vrh. Zatim ćemo ovako jednom kašičicom da sve ovo lepo rasporedimo. I ovo je jedna vrlo jednostavna dekoracija. Samo ćemo ovako malo da je protresemo. I tortu smo stavili u frižider, a u međuvremenu ja ću samo da stavim ovaj jedan nastavak. Ovo je M1 nastavak. Znači stavljamo ga ovako na vrh. Ukoliko se dvoumite koji su vam nastavci potrebni, a početnik ste, verujte mi, ovaj M1 nastavak je više nego dovoljan. Možete samo njega da kupite i on će odraditi posao za sve ono što vam je potrebno. Sada preručujemo isti ovaj čokoladni ganaš u vrećicu. Recept za čokoladni ganaš imate na mom profilu, kao i recept za ovu čokoladnu tortu, koji ću vam staviti u opisu videa. Kao što rekoh, ovo je dekoracija torte za početnik. I sada uzimamo tortu i onda ćemo je ovako dekorisati. I ono što ću ja poslednje uraditi, a to je da stavim ovaj Happy Birthday topper. Evo, samo da vidite. I ono što želim da vam kažem, to je da se usudite, probate i verujte mi, do ovakve torte je vrlo jednostavno doći. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru ukoliko probate da uradite ovakvu vrstu dekoracije ili ukoliko želite neke malo komplikovanije. Ljubim vas puno, ćao!